Você pediu uma blusa, onda. Volta, colega, aqui, tá aí, tá aí. Vou fazer pra ela e pô. Fala, leque, que é que você acha que eu Potrudit ću se da vam kažem nešto, možda sad deca sve što učite mnogo davno, svega onoga što sam ja učila, ali eto, ako bude trebalo, mislim da neće. Naći će se neko da pomogne i to je bagno. Znači, koliko se često viđate sa Zoricom i tijem više što i vi imate obveze ovdje? Pa, bez obzira na obaveze, da vrlo često mi smo kumovi, prijatelji, delili smo životu, ružno i lepo, evo, hvala Bogu, sad lepo. Došlo je, bili smo cijeli skoro, pred mesec dana, tako da se vidimo se, družimo se, sve prijateljski koje traje i koje će, hvala Bogu, trajati naša deca. Nastaviti, to je ono najvažnije. Bog da ne bo kum na zemlji, znate kako se kaže. Ovo je nema i duše u Srbiji je malo kumstvo, ne valdiramo, ali pita neće mu dozvoliti. Kako se ima i mili? Slažu. Mili se, slažu, ali se slažu, ali se slabo viće. Eto to, ono vidjeli smo se jednom. Dakle, razlika je 3 godine, pa veće smo kad je razlika 3 godine, videli smo da ste nedavno bili na odboru u Kanadi sa Bugaricom. Kako ste proveli? Pa lepo, bilo je toplo, lepo. Moje tri drugarice i ja. Priprema daleko. Ima vremena da se malo odvojite od porodice i dajte mi samo za sebe? Pa ja nešto nemam, ali me oni teraju. Tako da je sad je ovdje došlo vreme da oni mene kupe kartu i kaže mama, putuješ sa Dragicom, sa Gotvom, sa drugom Gotvom, sa Vericom. Recite mi, koje ti slavlje pamtite kao najlepši u vašem životu? Može i nekako jako davno. Pa znate šta, naša slavlja, naše slave, dešava mi je s nama. To je nešto što je onako bilo, naša kompletna porodica i to je nešto što je obeležilo naš život i što je uvek ono najlepše. Ovo sve drugo, naravno, radujemo se svemu, ali uvek je ta prvina. Hvala. Hvala. Hvala vama. Super, hvala. Nisam uzbuđena, srećna sam što moja koleginica i kolega ima još jedno krštenje, dao Bog, velika familija, već se samo rađaju deca i to je to. Hoćete vi nešto da otelate za čaj? Naravno, ako bude neko želeo, tu sam. Što vi najviše volite da pogledate na ovim slavima? Kad se kod kolege? Najbolje se osjećam kada mogu da ispunim želju slavljenika i slavljenice, ljudi domaćina i gostiju. Koju pesmu vam najviše traži? Ne znam. Verujte mi da ne znam. Različito je. Ali slučaj do slučaja. Kažu da je specifično, kad su pošli u pitanju, da je možda najbolje da se ta ponedka pokloni, da se mami kati prepusti, ja ti sad će liče da se dobije. Dobro, znate šta, ja sam neko ko zna običaje i shodno tome sam se i ponašao. Ne bi baš da pričam. Ok, kolega, hvala vam. Došao mi je Pejović. Došao. Šta sam? To je nešto. Ajde samo ću vas zamoliti, da sam vas koji
klube. Prvo pod lokom da izvite i onda kamere pripada. Odajte se ne nakon, da se uvijek onda ne možete pošli odbrati. Ajde, budući i ja da stavim da ovo kažemo. Novinari, novinari s telefonima ispred fotoaparata i kamere. Lepoto jedna, tako si lep i zgodan danas. Hvala. Nemo da mi se ne vidiš. Hvala, ja se ne nerviram. Sve si više i više pravo i upravo. Si ti rekao? Ti ne veruš. Pa idemo odmah. Dečko pobego. Da, onaj dečko. Sad njen dečko. Da, da. To je pobego. Da, pobež. Molim vas, imate li samo se malo nazad. Brže ćemo da završimo ako brže izađemo, da vas pustimo još. Bravo, pogod, molim te. Tamra četiri, koji svi? Bravo, bravo. Bežamo. Da. E, hoćete samo vas dvoje, ljudi. Ajde. Samo vas dvoje. Ne, Rajko, nemoj da uđeš na događaj. Rajko, tu, lepo. Ajmo kolega s kamerama. Zorice, izvolite. Ajmo, ne ćemo... Zolte. Pa seček sad, sad radim. Zolte. Ovo ne može. Zolte. Treba neko da drži 20 mikrofon, ako treba zlobo za drugim. Ajde tamo malo, opet mi desno, zvolite. Da. Ne, ne, ne. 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 Ne, ne
Jeste svi spremni? Jesmo. Ajde, molim vas, izvolite piti. Pucujte. Hvala. Ajte, jedno pa. Ja nisam ni dao da je slika, ako će biti pošteni. Ajde, ćemo pogledati moje portane onda. Vi ste prvi došli. Ajmo, ajmo nazad. Ajmo nazad. Ništa. Ništa. To je bio dobro. Znači, samo su nas pustili unutra da neki... Da. Nećemo svi vraći ovo. Ko je ovo? Može kamera samo nas da mi možemo... Nisam očekivala, iskreno. Ali mislila sam da ste zvani sustili. Nisam videla vaše ove telefone, kamere i ostalo. Zbog čega si tamo? Ja sam čela. Ja došla sam. Recimo, Aleksandro, dakle, dakle na tvoje prijateljstvo sa Zoricom i Kenišem? Ili možda sa Zlatom i Milošem, gdje si sigurno s kim se bliže? Pa ne, ja obožavam Zoricu posljednji i prosto, malih nogu je i slušam i sve njene pesme volim. Tako da to Zorka i zna i danas mi je obeznao čast od tega da Jesi mi zapisne devojčice obukla te roze? Nisam normalno. Šalim se, nisam znala. Ali, šta znam, ono rođendan pravi malo. A da li se ti pripremaš za svoj rođendan koji je uskoro? Da, i jedno sve stiže mi kao što vidite, pospana sam. I umorna, jutro sam snimala po 4 ujutru, novi spot po Beogradu. Tako da, spremno se, uveliko se spremno sam. Jesi li odabrala haljinu, šta možemo da očekujemo na tvom rođendanu, bit će i promocija? Da dođem kola, da. Svi ste pozvani, naravno, 31. Hotel Majdan, svi ste pozvani da dođete za veliko zadovoljstvo. Ko će tebi pevati na rođendanu? Miloš Brkić i Nina Jovanović. A hoćeš li ti sigurno zapevaš malo za prijatelje? Pa verovatno, skrenuli su mi pažnju prijatelji da ne smem da pijem, tako da ću biti pijena. A možda malo krišno, da? U nekoj... Kako? Kaže, možda staviš ono neku prostitu? Ne, tamo posla, doći će Nada Topčagić, tako da vidjet ćemo koliko da pogledamo. Ne, to znači pa zato što je velika organizacija, zato što imat ću puno prijatelja, puno ljudi, to je ujedna i promocija mog novog albuma, izlazi mi pesma tada, tako da ne bi valjalo da se previše ukopi, jer mora da se svi ljudi ispuštuju i da svi budu zadovoljni. Aleksandra, sad ste ovdje, možete li učiniti, tu su ono slobikovi novi dečko. Ko? Sada? Da. Kako je klavijator, jeste njih?
sa bilo kako koju koju muškarci imaju. Pa dobro, neka mi kraju šta. Prosto već ugala, tako da mi je to... Radi, ja. Mislim god da krenem negde kao menadžer, kogod da je to mi novi dečko. Pa ne da ne mislim, cijel život da sam sama. Aleksandra, da li se slažeš sa Jovanom Jeremić koja je izjavila da će da uvek krije partnera od medija, da im se ne bi pokvarila veza? Ili bi, li ćeš ti javno pokazati svoj partner? Vidi, ne znam šta je Jovana Jeremić izjavila, ali što se mene lično tiče, trudim se da svoj privatni život držim za sebe i to je tako uvek bilo to što vi otkrijete nekad. Zbog čega? Pa mislim da ljude treba da zanima gde nastupam i moje pesme treba da ih zanimaju, ne moj partner, to je nešto jako lično za mene. Ali zvaćeš na zdravlje Bože na svadbu. To svakako. Da, nećeš kriti. Ne, neću tako pokazati javno, ako bude želo da se snima. Možda i neću teti, ali... Nema je, ubedit ću ga, pa možda ga ja znam, a ne znam i da će mi biti muž, na primjer. Eto, to je to. Hvala. Hvala. Hvala.